kako da se odupreš. Ti, koga bol muči, koji si slab, koji imaš žive ljubavi, koji nisi pripremljen, treba u zatvor ući ne strepeći za napušteni topli život. Treba da u momentu kada prekoračiš prag, kažeš sebi, moj život je završen. Od danas moje telo više nikome ne služi. Ono mi je strano. Samo mi duh i savest ostaju važni i dragoceni. Naša dužnost je da pomognemo sovjetskoj istrazi. Mi smo u jeku borbe, sami smo krivi. Bili smo previše meki, zemlja je zahvatila trulež. Podmuklo se vodi surovi rat. Evo i ovde kod nas, sve sami neprijatelji. Čuješ li šta govore? Partiji nije dužnost da svakome od vas polaže račune i izlaže ciljeve i razloge. Traži se, znači treba potpisati. Pobedit će samo onaj koji će se svega odreći. Samo kako svoje telo pretvoriti u kamen.